Poštovani predstavnici medija, dobar dan i dobrodošli na konferenciju za novinare pred utakmicu 8. kola Superlige Srbije, koja će se odigrati u subotu 23. septembra sa početkom u 19 časova na stadionu Karađorđe. Tu se sastaju ekipe fudbalskog kluba Vojvodina i fudbalskog kluba Javor Matiz. Sa nama je šef stručnog štaba Vojvodina, gospodin Ranko Popović, koga ćemo zamoliti da nam iznese svoje očekivanje od predstojeće utakmice. Izvolite. Dobar dan svima i hvala vam što ste došli ovako davno. Nismo bili ovako puno danas je. Prvo, hteo bih da vas obavestim, verovatno vas interesuje to, najviše o stanju Jonathana Bolingija. Hvala Bogu i hvala ovim divnim ljudima kod kućnim rukama, i on bio sve ovo vreme, da to ide na bolje. On se probudili su ga iz veštačke kome, ja ne bih sad u neke detalje ulazio stručne, niti sam stručnjak, ništa, jedino što mogu da kažem, izrazim zadovoljstvo, stvarno i veliku, veliku zahvalnost tim ljudima što su uspeli u jednom teškom stanju u kom je bio, da urade sve da on krene na bolje. I on se polako budi, još nije skroz svestan, ali već su ga skinuli sa aparata, već mu prebacuju to da bude, da samostalno diše. O nekim drugim detaljima, o svemu tome, imat ćemo prilike da nas naš doktor i da ljudi koji se bave tim da nas obaveste, ali ja bih još jednom iskoristio priliku kad sam već tu, stvarno da im se neizmjerno zahvalim, ime svih nas koji smo iza njega i koji smo uz njega, na svemu tome što su uradili. Njega, svim doktorima, kompletnom osoblju, jer nije bilo lako, a oni su sve učinili, tako da puno im hvala još jednom. Što se same utakmice tiče, ja bih se osvrnuo malo i unazad, i ono što mene u ovom trenutku interesuje da ekipa ponovi odnos i performans i Subotice. Ja mislim da je to onako put neki kojim težimo, nije to perfektna utakmica naravno, ali je neki pravac kojim bi mi hteli da idemo, jer odnos je bio odličan, zalaganje je bilo odlično, stvorili smo 7-8 šansi iz igre koje nisu bile šanse plod slučaja, da potvrdimo to i normalno da otklanjamo neke greške koje nas košte. Mi pravimo puno šansi, a ne damo go, a dozvoljavamo vrlo mali broj šansi, a primimo go. I tu su sad neki detalji koji su malo i psihološke prirode, malo koncentracije, malo svega. Kad se to nagomila ide nekim negativnim tokom, onda se to bude kažnjeno, ali ja mislim da dve utakmice na isti način, ako budemo odigrali, da rezultat ne može da bude isti, da će biti u našu korist. I ono što ne bih hteo da me pogrešno razumete je to da, recimo, mi smo utakmicu protiv Spartaka odigrali bez nekih 4-5 igrača. Znate, ja ne volim da to uzivam kao alibi i imat ćete priliku da me upoznate, ali ne moram ja to da kažem, ali bi trebalo se primeti. I ako smo utakmicu odigrali bez 4-5 igrača na takvom nivou, onda bi trebalo da se nekad ekipa pohvali zbog toga što je uradila. Ne možemo da hvalimo ekipu koja je izgubi, mi smo Vojvodina, i ja sam rekao, naše opredeljenje će uvek da bude pobjeda, ali mislim da ne možete da se ne složite sa mnom, da smo mi sve uradili da dobijemo utakmicu. Zašto su neki detalji odlučili da to bude drugačije, to je druga stvar, radit ćemo na tome da to ne bude tako u budućnosti, ali mislim da smo zaslužili da se to primeti i da kad već izveštavamo da bude onako da sveobuhvatno po tom pitanju. Javor, jedna izuzetno organizovana i disciplinovana ekipa koja ima nekoliko odličnih pojedinaca, sad ja ne bih puno pričao o njima, ali opet kažem, meni je prioritet da mi nastavimo da igramo ovako, jer se radi dobro na terenu i na treningu, funkcionišu neke stvari, u sve poteškoće koje imamo, a meni će biti srce puno ako još jednom vidim da mi nadomestimo ove igrače na koje ne možemo da računamo i koji će nam faliti vjerovatno još neki period, ali to je šansa za ove druge koji dođu da iskoriste i da se oni nametnu, da oni budu tipa kao ovi kad se vraćaju, da imaju problema se vrate. E, to je ono što pravi jedan tim timom, to je ono što pravi jedan tim kvalitetnijim i to je ta zdrava konkurencija unutar tima. Tako da ostavit ću vam malo prostora za pitanje, to je ono što očekujem sutra od utakmice, a rekao sam da se ne ponavljam, da mi uvek treba da idemo na pobedu i razmišljamo o tome. Šta će da bude, to ćemo da vidimo. Hvala vam, možemo preći na vaše pitanje, izvolite. Rekao ste da
Fali će vam neki igrači još neko vreme, osim Bolingija, ko su ti igrači? Pa vidi ovako, osim Bolingija, fali će nam sad za ovu utakmicu, sigurno će nam fali i Uroš Nikolić, jer njemu se stanje kolena malo pogoršalo i ja obično da treneri to kriju i ovo nema što da krijem, to je tako kako jeste, gledat ćemo. Zdravlje svakog igrača je najvažnije. To je prioritet i nikad neće niko igrati ni po temperaturu, ni zbog nečega, po cenu bilo kojeg rezultata. Tako da Urke neće biti u kombinaciji za ovu utakmicu, Guram nam nije u kombinaciji za ovu utakmicu i ne znam još koliko utakmica. Tako, pa on ima aduktor, onako, to će doktor opet da kaže bolje, ali ja mislim da je njemu kod tetive aduktor napukao i da je tu bila čak predlagana i operacija. Odlučili smo se uz konsultacije sa doktorom, sa igračom i sa svima, da to bude na jedan drugi način, da se to uradi bez toga i mogu vam reći da moram da ga pohvalim, da on neverovatno radi, da ne mogu da verujem da je povreda takve vrste, a način na koji on trenira je izuzetno pozitivan. Tako da neku prognozu ne mogu da vam dam, ali sigurno neko vreme neće biti tu sa nama. Izvolite. Imam ja pitanje. Pre tri dana je predsjednik upravnog odbora dao podršku prvom timu, stručnom štabu. Čuli smo da su to uradili navijači, međutim sve to izazvano zbog nekih pritisaka, kako je gospodin Biljić rekao, koje on osjeća. Da li u timu i kod vas lično postoje ti pritisci zbog, ne mogu reći, slabijih rezultata, fudbal je to, to su rezultati, ali zbog većih očekivanja? Ako mogu da vam odgovorim na jedan način, očekivanja treba da budu. Ja pritisak, nema toga ko može da mi napravi od vas pritisak veći nego što ga pravim sam sebi. Ja hoću da budem najbolji i to probam da prenesem na njih. E sad, nije uvek lako preneti to reći. Ne znam jeste gledali prijem košarkaša kod predsjednika Vučića. I da li ste gledali, možda ste gledali, da ste zapamtili obraćanje selektora Pešića. Kad je rekao i okrenuo se prema njima, pa mi pričamo ovde o rezultatu i rezultatima. Niko ne priča o procesu. Ja nisam video da ima da se kupi negde rezultat. Da ima da se kupi, svi bi ga kupili, onaj koji ima najviše para, pa je bio Abramović, pa ne znam ja, pa je Klop 5 godina u Liverpoolu. Potrošio ne znam koliko para, pa kad je osvojio titulu. Ja ne kažem ovo i za Libija da mi tražim 5 godina. Ali hoću da pokažem da sam možda bolji trener od Klopa, da mogu brže da napravim neke stvari ovde nego što napravi on tamo. O procesu ne pričamo. A onda je rekao Pešić, ne mogu da vam pričam sad o tome jer nije vreme, jer dugo će trajati. I onda se osvrnuo na to, kaže, rekli smo da je neuspeh bio evropsko prvenstvo. Kako mi kvalifikujemo stvari? Kaže, na evropskom prvenstvu smo igrali isto fantastičnu košarku kao sada, a smo igrali 10 minuta loše koje nas je koštalo. Što je živa istina. Pa ajmo da gledamo stvari onakve kakve jesu i da pričamo tim jezikom. Od mene nikad nećete čuti ni jednu laž i da sam rekao za nešto što je loše da je dobro. I prvi sam rekao kad je loše, rekao sam da je loše, ali ono što je dobro da je dobro. I hvala predsjedniku i svim ljudima koji su to rekli i mi imamo izvanrednu komunikaciju. Stvarno izvanredno. I ja bih baš voleo, verujte mi, sad u ovom trenutku više zbog njih. Jer oni možda osjećaju taj pritisak više jer znaju šta se dešava, mene ne interesuje. Ne u smislu da me ne interesuje, interesuje me, ali me interesuje teren i da vladamo i da kontrolišemo ono što je na terenu. Kako će mišljenje da bude napolju? Nekad ima mišljenja koja su dirigovana zbog nečega, zbog nekih interesa, zbog svega, ja to ne znam, niti ulazim u to. Ali ono što znam je da ekipa kad bude izgledala sa pobedama onako kako je izgledala u Subotici i onako kako će izgledati u budućnosti, da će taj pritisak da bude i spoljni pritisak puno drugačiji, ali opet kažem, ljudi koji daju pare za klub, treba da imamo malo više poštovanja prema njima i malo više strpljenja prema tome. A ovaj klub nije ovde zbog toga što je Ranko Popović počeo da radi 5 utakmica i što je u takvom stanju kakvom jeste, nego što se nešto nagomilalo i što se nije imalo vremena za proces. A ja polazim od nas, da mi tu na terenu nismo uradili sve kako treba da bi to bilo. Kad budemo odatle počeli da šaljemo signal prema napolje, onda će i tribina to da prihvata, onda će i javnost to da prihvata, onda će ljudi, što bih ja najviše volio od srca, da se vrati kao kad sam nekad dolazio u goste ovde
u Novi Sad, kod zeta i kod sestre, pa da oni ručak, završe ručak, idu da gledaju Vojvodinu i 35 godina imaju isto mesto, istu kartu, da se ti ljudi svi vrate na stadion. Zbog čega? Zbog toga što mi igramo neki drugi fudbal, što pokazujemo neki drugi odnos, a ne da živimo u zoni komfora i da se menjaju treneri, i da se menjaju igrači, i da se menja sve, a da niko nema odgovornost od nas na terenu. Možeš? Naravno. Spomenuli ste Klopa, eto ja bih se nadovezao na vaše kratko tenisti, na japanskog kolegu Arsena Wengera, 22 godine bio trener Arsenala, osvojio samo 3 titule i 10 kupova, međutim, taj proces je trajao kod njega pravljenje tima. Da li mislite da je problem generalno kod nas to peglanje preko trenera? Evo ja ću vam reći jednu stvar, kad ste već njega pomenuli, to je moj omiljeni trener. Uz Ivicu Osima, to su dva čoveka koje obožavam i imao sam sreću i da ih s jednim da živim i da budem prijatelj, a drugoga da upoznam preko njega i da razmenim neke stvari sa njim. Koliko je Wenger stvorio igrače? Stadion se gradio, otplatio je stadion, svake godine su igrali u Ligi šampiona. Je li moglo u tom trenutku više od toga? Ajmo se zapitamo. Ja mislim da je to bio maksimum što su oni uradili. I trebamo skinuti kapu. Trener je taj koji treba da nađe najviše, izvuče najviše što može iz igrača. E sad, ako ste došli na nivo Mourinha, Klopa, Guardiole, pa potrošite milijarde, i to je kvalitet, treba je to raći. Ali isto kvalitet osetiti igrača koga niko ne zna, pa napraviti od njega talenat, napraviti igrača od njega, pa ga prodati, pa isplatiti neke dugove, i to je velika stvar. E to jeste problem onoga što mi nemamo strpljenja za takve stvari. Da ću ja da budem taj, da li neću, to ne zavisi od mene. Delom, da. Delom. Ali ako neko bude prepoznao rad i naš razvoj i bude verovao u to i bude stao iza toga, imat ćemo sigurno uspeha. Jer bilo ga je svuda, do sad ne vidim razloga zašto ne bi bilo ovde. I ovo nije neskromno, nego je ovo na osnovu iskustva i onoga što se dešavalo. Zavisi od puno stvari. Ali za sada, kako vidim kako stvari stoje, postoji rešenost, koliko će da drži. Predsjednik je i nama isto rekao to što misli i sviđa mi se to što za sada imamo tako dobar odnos, otvoren odnos, kažemo neke stvari, a gladni smo nečega. Nemojte da mislite da oni ne žele uspeh isto, ali moramo da stvorimo uslove za uspeh. Ako non stop radimo bez uslova za uspeh, nikad nećemo imati sreće. I samo kratko, da li prepoznajete u sadašnjoj Vojvodini te buduće asove među ovim mladim igračima? Da li ste već osetili nekom? Ima tu svega. Ima da se ne lažemo, ima tu svega. Ali na njima je da pokažu to. To je privilegija, ljudi, privilegija je, ovo nisu floskule. Privilegija je biti u Vojvodini. Lepo, ali ne može Vojvodina ti bude komfor zona. Nije Vojvodina dnevna soba. Pa si digao noge na kauč i gledaš televizor i menjaš daljinskim kad doćeš, kad nećeš. Vojvodina je nešto što, bare meni, ja Vojvodinu pamtim iz nekih drugih dana i meni je želja i svim srcem i znanjem i onim što mogu, sve ću da uradim da ti momci budu na nivou toga. A onaj ko ne bude i ko ne bude hteo, pa Bože moj, mislim, ima drugih klubova, ima svega, za svakoga ima po nešto, pa ćemo da se zahvalimo, a gledat ćemo da dovodimo igrače, ali gledat ćemo da ovi momci koji su sad tu, da svi mi prepoznamo njima, da oni imaju barem želju i zahvalnost što igraju u Vojvodini. Okay, hvala. Izvolite. Da se vratim ovoj predstojećoj utakmici, da li računate na ovu dvojicu Novajlija koji su stigli, Vukanovića i Campbell? Da, računam, iako moram da kažem isto da jedan i drugi su, vidim da žele da budu u ekipi, to je onako preduslov. Ovo je Campbell u puno boljem stanju što se tiče kondicije nego što je Aleksa, ali s druge strane Aleksa je isto neko ko ima izuzetno veliko iskustvo i ono što nama treba nosi karakter iz velikog kluba. I dolazi ovde i to je onaj mentalitet koji je nama malo potreban u ovom trenutku da malo razdrma. Za koliko će da bude, ne bih stvarno znao da vam kažem, ne postoji dozer, pa sad koliko može. Ako bude potrebe da igraju, igraće. Ako ne bude potrebe, možda jedan od njih neće igrati, nego ćemo, gledajte, sve zavisi od toga kako se bude utakmica odvijala, jer tu su neke stvari isto koje su nepredvidive, onda moramo u momentu da reagujemo. Plan je jedno, ali onda do ona dešavanja tu smeravaju na nešto drugo. Izvolite. Asko, tebe sam čekao samo. Možemo da očekujemo onda možda u startnom postavu Campbell, s obzirom na to da je došao iz Javora. E, sad bi ti pre da budeš prvi koji će da zna sastav tima, jel? Da.
Vidjet ćemo. Vidjet ćemo, reću ti poslije. Je li ima još pitanja? Ukoliko nema više pitanja, hvala što ste prisustvovali. Puno vam hvala. Vidimo se, prijatno.